Napravio sam glupost. Da nema Marine, jer bi ti obe ručke prihvatio. Znači, sviđa ti se. Našli su otiske na tastaturi. I moje pitanje je, da li si koristila rukavice kad si pokušala da obrišeš snimke sa sigurnosne kamere? Policija, otvaraj vrata! Policija! Vidi, neće se... Istine i laži. Večeras u 21 na Prvoj.